Kristova poveda. Nebojte se sveta, jer ja svet nadvlada. To su reči svete i nekad i sada. To je velen pravi za sve stradalnike, najviše za divne Božje mučenike. Sluga kada čuje Gospoda da veli, ne bojte se sveta, šta više da želi. Ne bojmo se sveta, jer ti svet nadvlada. I nad svetom i sad caruje i vlada. Na što se bojati, mnogo bojaznoga. Otac svet se boji, čak i hlada svoga. Zašto strah od silnih i od vladajućih i od smrtnih stvari? Stalno umirući sluga kada čuje Gospoda gde veli, ne bojte se sveta, šta više da želi. Ne bojmo se sveta, jer Krist svet nadvlada. I nad svetom i sad caruje i vlada. Ko je s domaćinom, doma se ne boji. Domaćin sve vidi, što u domu stoji. A tu ništa nema, što ne bi znao. He pa sluga njegov, što bi se bojao. Sluga kada čuje Gospoda gde veli, ne bojte se sveta, šta više da želi. Ne bojmo se sveta, jer Krist svet nadvlada. I nad svetom i sad caruje i vlada. I nad svetom i sad caruje i vlada.